Okej, to je tačno. Nisam izbacio prošle nedelje, nisam izbacio i one tamo nedelje, pošto svi ovi praznici, a i malo sam zaribao. Tako da, ponovo se vraćamo istom. Kakvom istom? Istim tempom. Sreda, nedelja. E sad, ovo je jedan od onih snimaka koje sam pričao, ono, sve što sam skupljao kao hrčak tokom leta i snimao, sada je došao red na to. Kao što sam rekao, danas pričamo o mojoj dizalici, tačnije radnom stolu, bench klupi. Pa da počnem. Evo, ovako za početak ovog videa mogu da krenem sa pričom. Pošto sam tek startovao u novom prostoru, tačnije u novom kreativnom centru. Prva stvar koja mi je neophodna za rad je radni sto ili ti dizalica, ali ne ona prava, nego sam ja nešto smislio u glavi drugačije da bude i storage, i radni sto, i dizalica, i sve, 5 u 1, 20, 5 u 23. Sorry. Tako da sam spakovao crtež kako bi to trebalo. U startu, uzeo točkiće. Zapisao sam sve dimenzije, idem da to sve seckam i da krenem sa celim radom. Evo ovako, prvi deo cele ove priče, tačnije prva faza je gotova, cevi su tu, sad trebam sve ovo da sklopim, pecnem, pa da vidim na što to liči. E sad, ovde je kraj prvog dela, cele ove moje priče. Sklopio sam grubu konstrukciju, tačnije glavno kostur. I u drugom delu sklapam ove... A nisu fioke, ali... Evo, ovaj... Drugi deo.
I sad kao fora, voila, dizelice gotova. Tačnije, bila je gotova pre 6 meseci. Ali, cela ideja sa ovom dizelicom, zašto sam je pravio, zašto nisam kupio već jednu stvarno gotovu, pa hteo sam da imam nešto svoje, tačnije custom, po mojim merama. Trebao mi je storage, koji je okej, i sav ovaj lom koji imam na dizelici jednostavno može da se spakuje dole. Tako da, za manje od 2 minuta, ceo sto je čist. Pošto svi alati i sve zazalice se pakuju dole. Naravno, trebao bih da kupim plastične one kutije, pa malo bolje da imam malo bolje pakovanje, malo bolju organizaciju, ali sve to o tom potom. E sad... Još jedna stvar, jako simpatična kod ovog radnog stola i dizalice, je prednja kandža. Onako, sto kao da je malo kraći, ali okej, zbog toga je kandža morala da leti napred, a motor se jednostavno diže na navoz. Navoz, motor, motor se spakuje, španuje se na prednju kanđu, navoz ide ispod. Clean. I to su najveći razlozi zašto sam sklopio celu dizalicu. Trebao mi je prostor za skladištenje alata, tačnije storage, navoz, prednja kanđa i 4 ili 6, ja mislim da ima 6 točkića koji su ispod ove dizalice, da bih mogao lagano da je šetam sa jedne lokacije na drugu. Cena materijala mislim da je negde oko 200 eurića i 2 nedelje mog rada. 2 nedelje jeste puno, ali pomalo variš, malo ideš kupiš, malo opet se vratiš, pa malo brusiš, onda čistiš i to je otprilike 2 nedelje. 200 eurića, 2 nedelje, i eto, želja, tačnije potreba. Ovde bih završio ovaj video. Idem da kuvam kafu, da radim nešto, pošto trenutno se pakuje sedalo, a na ovim niskim temperaturama se teško, ali baš teško suši ovaj pleksiglas. Ne, polijester. Kakav pleksiglas, polijester. Do nedelje.